Glasanje za tri najpozitivnije osup među sadrukarima je u toku, Matore dobila reča potom i Sanja Krujić. Izdvojit ću Krleta i Sanju, jer i kad su nervozni izračeni pozitivnom energijom, Dalila i ja dižemo jedna drugu i mnogo mi znače prijatelji. Stavit ću Đoleta, Janjuša i lepog Miću, rekla je Matora. Mateja i Aleks Nikoli su počeli sa glasanjem. Ja to gledam tako da su ljudi sa kojima provodim vreme ne šalju mi negativnu energiju. Na prvo mesto ću staviti Dina, čovek sa kojim treniram i ni na koji način mene opterećuje. Dino, Krle i Čomi, rekle Matora. Za mene Mića bio tu koji mi je unosio pozitivnu energiju. Na drugom mestu mi je Karić, treća osoba mi je Marijana, rekle Aleks. Sanja Krujić je dobila reč. Meni je ovde 70% kuće, energetski vampiri, oni od svega smešnog prave tragediju. Navešću Đoleta, Maturu, rekla je Sanja.